Lidija Stojanović iz Beograda je kao 12-godišnjakinja dobila autoimuni hepatitis, bolest jetre kojoj se ne zna uzrok i zato je transplantacija za nju bila jedino rešenje. Nakon 6 godina čekanja dobila je jetru 20-godišnje devojke čiji je život tragično okončan. Zato se svako jutro prvo zahvali svojoj donorki koja, kako kaže, kroz nju i dalje živi. Prvi simptomi koje sam osetila trajali su samo jedan dan i dan dana zapravo nisam ni sigurna da su to uopšte bili simptomi autoimunog hepatitisa. Imala sam jako bol u zglobovima, rukama i nogama i otišla sam kod lekara zbog toga. Zapravo niko ni od lekara meni tada nije objasnio ni mojim roditeljima koliko je to ozbiljno. Oni su samo rekli da je jako bitno da uzimam terapiju, da je to bolest koja se ne zna uzrok, da nije izlečiva, ali da ja mogu da živim uz terapiju normalno. Tek 2012. godine, da kažem, sam imala taj neki prvi ozbiljan simptom, gde mi je pukao jedan krvni sud u želucu i počela sam da krvarim, da povraćam krv. U trenutku spoznaje ozbiljnosti bolesti u Srbiji nije bio razvijen program transplantacije organa, tako da je spas morala da potraži u Italiji. Tokom intervencije i priprema za stavljanje na listu čekanja došlo je do komplikacije. Dobila je sepsu i pala u komu. Nisu joj davali nikakve šanse. I oni su zapravo i mojim roditeljima pričali o meni u prošlom vremenu. Kao eto, mi ćemo se nje sećati, ona je bila ovakva, bila je vesela, bila je nasmijana, međutim, ja sam se probudila i to baš na dan kada je umrla moja baka. Tako da eto, rekli su da je to nekako možda povezano. U Italiji je bila 4 godine, ali nije stigao ni jedan poziv. Umorna od čekanja, vratila se u Beograd, gde se već uveliko razvio program transplantacije organa, i to uspešno. Onda je na jedno posebno jutro telefon zazvonio. To je bilo 19. januara. 19. januara bilo je bogojavljenje. I sećam se da me mama ujutru rano zvala i rekla mi je, pa kao, gde si u 7 ujutru? Ja sam rekla, evo, kući spavam. Ona je rekla, pa reci mi, jel su te pozvali? Ja sam kao rekla, ko, jel me pozvao? Pa kao, su te pozvali na transplantaciju, sanjala sam mnogo lep san, a moja mama svake godine na bogojavljanje zamisli istu želju da se ja operišem i da budem dobro. I nije prošlo 2 sata, mene su pozvali, ja sam otišla. Operisali su mi, ako je bila strašno teška operacija i komplikovana. Eto, prvo čega se sećam posle je da me je doktorka Nataša Petrović probudila, samo sa rečima, sunce, uspeli smo, bravo, i to je to. Svoje donorke se seti svaki dan. Zbog politike privatnosti prilikom transplantacije organa, do danas nije upoznala porodicu devojke čija joj je jetra omogućila da živi. Nada se da jednog dana ipak hoće. Mislim da gledam na život malo drugačije od drugih ljudi, ali to je valjda negde i normalno. Ja sam jako zahvalna što sam eto imala priliku da, kako mi to volimo da kažemo, da našu tačku na život pretvorimo u zarez. I da eto dobijemo tu jednu novu priliku i mislim da sam naučila da nekako slavim male stvari u životu i prosto da slavim život svaki dan i da živim najbolje što mogu, jer je to nešto što ja dugujem svom donoru, dugujem njenoj porodici i ja želim prosto na taj način njoj da se odužim.